Uzgajivači svinja u Mačvi željno iščekuju potez države kako bi se stanje u ovom poljoprivrednom sektoru poboljšalo. Iako je početak ove godine loš za ovu proizvodnju zbog niske otkupne cene tovljenika i uvoza mesa, Siniša Đurković ipak priprema objekat u koji bi u aprilu trebalo da useli prasad za tov. Objekat veličine 50 puta 14 metara sa podnim grejanjem, a u njega može da bude smešteno preko 700 prasadi, automatizovana ishrana, polurešetkast pot. Vi ste jedan od proizvođača ovde na području Mačve što se tiče uzgoja svinja. Na koji način ste tu proizvodnju osmislili i kakav je ovaj objekat? Prvo da krenemo od kapaciteta i od neke njegove veličine. Pa kapacitet objekta je 750 komada. Što se tiče objekta, tu je najvažnije da se obrati pažnja oko ventilacije i oko hranidbenih mesta hranjenja i to zbog uštede hrane. Trebalo bi da bude automatsko hranjenje, međutim kod nas nema ekonomskog isplativosti da mogu svi ljudi da nameste automatsko hranjenje. Tu se štedi, nema rasipanja, nema ništa. Kod pravljenja objekta treba obratiti pažnju oko dubine kanala i kažemo oko ventilacije, oko izolacije i U čemu je specifičan objekat? Ovde su boksevi odvojeni, kako to ide? Pa ovaj objekat je specifičan po tome što ima ventile ispod svakog kanala, napolju veza kanala i septičke jame je ventil koji kad se napuni taj kanal, otvori se ventil, osoka izađe i zatvori se ventil, tako da nema povratnog štetnih gasova, amonijaka i to je najvažnije kod tih ventila. Tako da je faktički uvijek čist vazduh unutra, nema zagušljivosti, nema... Koliko boksova ovdje imate i po svakom boksu koliko ide grm? Ovdje ima 30 boksova i otprilike po 30 komada ide u svaki boks. To je otprilike može 900, a ja zbog prostora hranim oko 750. Mislim, po nekim normama može 900, ali ja hranim 750 u objektu. U svakom boksu su i po dve hranilice? U svakom boksu je po dve hranilice, otprilike to znači na 60 komada ide dve hranilice, jedu s jedne i druge strane i tako hranje je automatsko, imaju tu pojilice odmah porad hrane i to je to po nekom sistemu koji je sad tako. Što se tiče grejanja? Ovdje je podno grejanje, ako se ne dobro izgleda. Pa, podno grejanje sam uradio zato što sam planirao da držim krmače i tu malu prasad, pa ima jedan deo objekta u kojem je urađeno podno grejanje i može da se u zimskom periodu greje, da li na struju, da li na, mislim, nije bitno koji je kotao i ja trenutno imam na struju, pošto to 15 dana se... Samo u januaru mjesecu palim kad ubacujem ovako za to prasa. Vi isključivo ovde za to držite? Ovo je sad objekat isključivo za to. Poslednja tura, vi sada u pripremi ste za novu, koliko vidimo? Jeste, sad treba da se puni u aprilu, a ova prethodna tura je negde u decembru. Od 15. do 28. decembra sam predao, tad sam imao 750 komada. Šta je to bitno između dve ture uraditi u ovakvom jednom objektu? Najbitnije je postići cenu da bude isplativa, a pošto su sad bile i po 115 i 110 dinara, šta pričati, svaki ovaj dijalog je besmislen kad nema ekonomske isplativosti hranjenja. Mi koji radimo to smo prepušteni sami sebi i najbitnije je dezinfikovati ako gledamo sa te stručne strane i pripreme objekta, ali imam utisak da je sve to uzaludno. Već godinama cena varira i to mnogo. Neki ljudi koji predaju u jednom periodu imaju neku možda i zaradu malu da bi posle mjesec dana neko predao
radio s gubitkom i ne znam tu šta da kažem. Ako gledamo taj ekonomski deo je baš problematičan. Ne znam ni šta utiče, ni to niko ne zna.